E, a vidi, ja sad ponovo sebe. Ja sam stvarno isto pukao. Meni, majke mi, meni, mene opuštaju i u kući mi sam prija kad pričam s Zolom, Miljanom i Bebicom. Da, da, čujem je čujem. Ja se imam rastereće. Meni to je interesantno i smešno. I znaš, ono, zajbancija uvek neka, razumeš? S Miljanom i Zolom je uvek zajbancija. Ovaj mi je ovako kao fenomen čudan s njim, volim da pričam. Sunce, a dođeš i... Kaki stolodaci, sunce ti jeve u piču. I meni da, ajde večeras kad dođemo tako kad legamo, ti priče sa Bebicom, ja samo slušam, ja uživam, meni da je. A meni, vidi, Miljana mi jasno zvolam, ja znam ko su oni i šta rade i sve to. Ova je nejasan. Dobro. Što je kao Miljana, eto, znam, ja ušim da pričamo o Miljani. Ajde da pričamo o njenim postupcima od zadruge, dva do ovde, koliko hoćeš neobjašnjivih. Da. Poenta je, kakav je ovo parazit da ovo trpi sve. Kakvog je ta muka naterala. Koji je to profi... Da, naravno, ni dečko ubica, ni sektaš, ali takav kad pukne, prezuči. Takav kad sabere kockice u glavi, šta radi? Pro taj čovjek nema dostojanstva. Ali je od tog ne... Ali je od tog nesvesta. On nema dostojanstvo, njemu je normalno. Druže, ja sad pričam o... Miljana prošle godine u Črnorajsko ostrovo sa Zolom, s njim u vezi. Jebali se tamo, pustili klip, pomirili se. Tomo je najmanje bitno, njemu su mnogo drugih stvari bitnije, što je još teže objasniti. Opet ono što sam ti pričao večeras. U vezi moraš i ti biti srećan i tvoja žena. Ne možeš tvoj život da se posveti, da samo da si ti se posvetio, tvoja žena bude srećan. To je obses. Da, kako ne. To je obsednutost, to je bolest. A ovo je glupa, rekao sam joj sad, ne pričam, ali ću ti reći. Nema... Ti si zavodnjel, ko što sam ja ožen muškarac, možda dođi da ovako popričam na 50 minuta. Sada dolazi neko na moj krevet i da priča sa mnom. Daba, ja sam je prvi... Vuče je realiti, ja sam je rekao, već mi ne... Tebi to ne treba. Pa ko pa on je... Da, kažeš, dečko, spavam se. I onda dolazi do onoga što Mića njoj od početka govori kao drug, ti ne voliš Dejana. Mi je to čudno da je neko ko drug kaže, ti ne voliš Dejana, Dejan ne voli tebe. Možeš da shvatiš drugačije, da sad dođeš ti da pričaš njo, ja... Da. Druže, ja sam naguzio necu pre neko večer, jebo ga, ležu na stomaku. Niko neće pomisli da sam peder, jel' tako? Ma dobro, jasno. Znači, ti moraš paziti s kojim frajerima pričaš, jer ovde kamere kad snimi, pa bude osmeh, pa priča, pa ha, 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 pa opol. Kažu, evo ga, muvaju se, iako se ne muvaju ljudi. Iako se ne muvaju. Ali, evo ga. Da, ma znam. Kurac, puste ti klip, ja se nekad iznenadim, ju, šta je ovo? Da. Ja?